Pa pošto su se danas skupili ponovo ovi zgubidani lopuže Dragana Đilasa, ovog puta da zamislite, pritisak vrše na Republičko tužilaštvo, da maltretiraju institucije i da zamislite šta rade. Traže glavu svoje kadra, dakle svoje žene Zagorke Dolovac, koju su oni postavili, koju su oni izabrali, postavili da za njihov interes obavlja poslove. Danas se na nju, zamislite, žale ljudi koji, ja ne znam, izgleda im nije dovoljno da budu samo lopuže, nego moraju da pokažu da su kompletni bolesnici. Svi zajedno, dakle od Šoneta Petrovića preko onog Borka Stefanovića, kog dobro pamtimo još, afere Satelit, Davinićeve, preko onog izgubljenog Boška Obradovića, polupismenog, svi su se danas skupili i sjatili da se ponovo huliganišu tamo, da traže nečiju glavu, ali ne bilo čiju, nego vodite računa, od glavu onoga koga su oni postavili, koga su oni dogovorili da dođe na tu poziciju i da njima služi. Cela Srbija zna, po onim svojim lopovskim kafićima se sastajali, trange, frange i muljačine pravili, pa između ostalog i ta takva kadrovska rešenja pravili. Danas su se našli da pametuju i da oni traže da ne bude više njihov kadar, jer zamislite, nešto im tu više ne odgovara. To samo potpuno odsustvo svakog uma, svake pameti, svake razboritosti može da govori. Ništa drugo i ništa bolje. Ali pošto će da nastave sa tom pričom dalje, postoje dobri način i pravi način da se određena pitanja postave. I u vezi sa tim, ja sam danas neke stvari doneo da pokažem, neka pitanja ja da postavim. Bez ikakvog huliganisanja, bez ikakvog razbijanja, rasturanja, za razliku od njih, kao što znate, mi ne tražimo niko da se šiša na ćelavo, ne tražimo da se ljudi farbaju crveno, da se razlače po ulicama, mi samo hoćemo na neke stvari jasno da ukažemo i neka pitanja vrlo pristojno da postavim. Ovde ima materijala koji ću podeliti vama novinarima da možete da ga ponesete, da ga slobodno vi dobro proučite i proanalizirate, a o kom ću ja danas da govorim. Ovo vam je ovde prikaz kako je dobro, lepo i uspešno poslovao Dragan Đilas i sve njegove firme, one četiri najudarnije, u periodu pre nego što je stupio na vlast, a kako u periodu kada je bio sve i sve u Srbiji, kada je mafijao sa ovim njegovima koji su danas otišli pred tužilaštvo. E vidite ovo ovde, ovo veliko i crveno, i ovo malo, sitno, plavo kao dlaka tanko. Vidite kolika je to razlika. E ovo vam je ovde, ovo malo, sitno kao dlaka tanko. Sve što je Dragan Đilas uspeo da zaradi preko tih svojih firmi pre nego što je ušao u politiku. Dakle, njegove četiri firme, evo, kako su veliki prihod imale, koliko je to bio uspešan poslovni čovek, veliki gospodin. A vidite sve ovo ostalo, veliko i crveno. E, to je sve ono što je uspeo da zgrne u svoje džepove da natrpa, dok je bio sve i sve u Srbiji. Što u svojoj vladajućoj stranci, onom lopovskom udruženju, što na raznim, javnim, najvišim mogućim funkcijama. I pogledajte tu razliku. I šta vam ta razlika govori? Proći ćemo malo detaljnije kroz brojeve, da svima sve bude jasno, da ništa ne ostane sporno, da svako ko ovo gleda dobro razume o kakvim je stvarima ovde reč i o kom je tu nivou lopovluka reč. Ovo, dakle, ovde vam je period 2000. do 2003. Vidite kako je tanko. Ja ne znam da li to vaša kamera može da snimi. Da li ovo oko može da primeti sa rastojanja od nekoliko metara. Toliko je tanko. A sve ovo ostalo, to vam je period od 2004. pa nadalje, do 2007. i tako dalje. Vodite računa o tome kakvi su iznosi u pitanju. Evo su nam iznosi, pa da vidite polako. Jasno i na tenane. Dakle, kad kažemo četiri firme Dragana Đilasa, misli se na, i to ovde piše, Multicom grupu, Direct Mediju, Emotion Production i Ovation. Dakle, tu su mu one firme koje su trgovale sekundama po povlašćenim uslovima, po uslovima koje nikad niko nije mogao da dobije, a da se ne zove Dragan Đilas, i oni koji su vodili reality programe i svi ostali. Oni koji su na kamare tovarili novac, što gradskih preduzeća kojima je komandovao Đilas, što gradske televizije, ali i javnog servisa radio televizije i sve ostalo o čemu je javnost bila potanko upoznata, ali pitanje je koliko ljudi znaju. O kojim je dimenzijama lopovluka tu reč? Dakle, o kakvim se tu iznosima radi? I sad vidite, sve te firme zajedno, svi zajedno, u periodu od 2000. do 2003. godine, koliko su ukupno imali poslovnih prihoda? Ima u dinarima, ima u evrima, pa kako je kome lakše da čita i da poredi, ali u svakom slučaju, iznosi su jezivi. U periodu 2000. do 2003. godine, dakle, pre nego što
Dragan Đilas stupa na javnu scenu, postaje promovisan u člana izvršnog odbora Demokratske stranke, glavnog odbora Demokratske stranke, izmisle mu kancelariju da šefuje tamo kod Borisa Tadića i onda počinje polako da se sili, bahati, preti policajcima koji se usude da njegovo veličanstvo Đilasa zaustave jer krši saobraćajne propise, pa ih onda u toj bahatosti sa posla izbacuje. Znate već, nije bitno bilo Draganu Đilasu da li je to čovek koji ima ženu, decu, ništa nije bilo bitno, ali pre nego što je počeo tako da se ponaša. Evo koliko je bio fenomenalno uspešan čovek. To je bilo ukupno 125 miliona dinara. To je u evrima, dakle, o poslovnom prihodu priča, 2.053.803 evra. Sve zajedno, sve ukupno, 2.053.000. I kaže neto dobit ukupna, znači sva neto dobit koja je ostvarena u tom periodu, 624.000 evra. 624.000 evra sve zajedno. E onda polako počinje žuti tajkun Dragan Đilas da ulazi u vlast, u moć i da vidite kako sve fantastično skače, kako sve leti nebu pod oblake. Period 2004. 2007. godine. Dakle, važan period, tad je ta moć počela da se gradi i ta bahatost da se širi na sve strane. Poslovni prihodi istih ovih firmi, to više nisu nikakvi milioni, ni milioni dinara, to su sada milijarde. 14 milijardi 310 miliona i skoro 200 hiljada dinara. Dinara. Sad obratite pažnju na evre, kako to izgleda u evrima. 179 miliona. 179 miliona. I 12.000 i tako dalje evra. Dakle, prvi korak, pa već mašala što bi rekli. Čovek koji se u tom trenutku nalazi na najodgovornijim državnim funkcijama. Čovek koji u tom trenutku sam priznaje da jeste sukob interesa ako ima privatne firme, ako ih uopšte ima, a kamoli je ako te firme rade sa onim preduzećima nad kojima on lično ima moć i uticaj. On to sam priznaje, ali mu to ne smeta da mu te firme rade upravo sa tim preduzećima nad kojima on ima uticaj i da zarađuje 179 miliona evra. Toliki je prihod bio. Uporedite to sa onim kako je bio uspešan pre nego što je na vlast došao. Koliko je puta 180 veći od 2? 90-ak puta, skromno. Dakle, tu je već jasno o kakvim je dimenzijama lopovluka reč. A prihod, neto prihod, u evrima, fantastičnih skoro 28 miliona evra. Nije mogao da priđe milionu, nije mogao da primiriše milion dok nije došao na vlast. A onda odjednom vidite kako sve lepo može. Pa bude čovek uspešan biznismen, pa bude fantastičan poslovni čovek, pa je to 28 miliona čisto. Čisto da mu ostane kad se sve ostalo odbije. I nije to bilo dovoljno, i nije to bilo dosta, nego ajmo dalje, imamo novi krug. Imamo period 2008-2012. godine. Isti taj Dragan Đilas, sve silni i sve bahati, iste te njegove firme. Poslovni prihodi, dakle ono što je bilo ispod proseka, malo i skromno, onda kada nije bio na vlasti, sada postaje 32, skoro 33 milijarde u dinarima. Pa onda odete da vidite koliko je to u evrima bilo. 332 miliona i više od toga. Dakle, malo je bilo onih 180 miliona. Malo je bilo da se napravi 90 do 100 puta više nego kad si bio neko ko nije politički bitan i nije ni na kakvoj vlasti. Ne. Sad ćemo da idemo na 332 miliona evra. Dakle, to je neverovatno. To je nešto toliko veliko da to pristojan, prosečan građanin da zamisli ne može. Znate šta je 332 miliona? A sve je to opet preko ove četiri firme završilo u džepovima njihovog vlasnika. Njihovog vlasnika koji se zove Dragan Đilas, taj što danas hoće da vrši pritisak na institucije bez ikakvog stida i srama. On i one ostale lopuže njegove. A da vidimo koliki mu je bio onda neto prihod. Koliko to lepo ostane čisto kad se sve drugo odbije. 45 miliona 473 evra. Svaka čast. Svaka čast kako uspeva čovek koji nije mogao da primiriše jedan jedini milion evra. Pre politike, pre lopovluka, pre zloupotrebe svega u ovoj zemlji. Tad nije mogao milion da vidi, sada lepo još 45 miliona direktno u džep na ovih prethodnih 27. Pa opet nije dovoljno, pa opet je malo, pa opet daj da dodamo još.
Pa da odemo onda na sledeći period. Dodavalo se i od 2013. do 2014. godine. I sve isti akteri, i sve ista priča, i sve isti Dragan Đilas, i sve iste firme njegove. Poslovni prihodi, a još neka milijarda da se ubaci u dinarima. U dinarima još 12 milijardi 300 miliona. U evrima još 106 miliona, skoro 107. Pa čisto neto 31 milion 813 hiljada ponovo evra. E vidite o čemu se radi i na šta to liči. Čovek koji je bez stida priča otvoreno u intervjuu koji daje medijima, pa dobro znam ja da ne treba da imam firme i neću to više ni da imam, to ćemo da sredim uskoro. Ne da je imao, nego je drmao, žario i palio, to se bukvalno lopatama tovarilo. Od perioda do perioda, desetine i desetine miliona evra čistog neto iznosa, lepo u slamaricu ili na neke računčiće. Zemlja i inostranstvo nije bitno. A prihod firmi, dakle, ne njegov neto, nego prihod firmi, to se meri stotinama miliona evra. Vi kad pogledate zbirno za ceo ovaj period, to su takvi iznosi da je to naprosto neverovatno. Ovaj nivo lopovluka, ovaj nivo nezajažljivosti, pohlepe, Srbija ne pamti. A pitanje je da li pamte neke druge države i pitanje je da li bi ovo mogle da podnesu i izdrže i mnogo bogatije zemlje od Srbije, Srbije koji su tada unesrećili. Ali zbirno, pogledajte ovo, u dinarima, to je skoro 60 milijardi. 60 milijardi. A u evrima, ukupan poslovni prihod za sve ovo vreme, dok je Dragan Đilas bio sve i svja, gde je sam sebi nameštao poslove kako god je hteo, gde je mogao direktno da utiče na državna preduzeća da sa njegovim firmama posluju, na gradska preduzeća da sa njegovim firmama posluju. 619 miliona, 688 hiljada, 260 evra. Jeste čuli nekada da se ovako nešto negde desilo? Negde bilo gde u svetu? Da neto dobit, dakle, ono lepo čisto što ostane Draganu Đilosu iz ovog poduhvata, iznosi zbirno 105 miliona 671 hiljadu i još nekih 716 evra, to 716 za džeparec. 105 miliona i jedan fini kusur preko toga. Dakle, ovakve lopuže, ja mislim da Srbija ne pamti. I sve vam je to prikazano grafički da može golim okom da se vidi. Da može golim okom da se vidi ovo ovde, tanko i prozirno. E to vam je sve kako je lepo radio i koliko je uspešan bio Dragan Đilas pre politike, bez politike. A ovo ovde što skače, što ide nebu pod oblake, e to su ovi periodi koje sam sad pročitao. I to je ono što kad se sabere iznosi 60 milijardi dinara, odnosno 619 miliona evra prihoda za njegove firme dok je bio na vlasti i dok je tu vlast zloupotrebljavao kako god je hteo, koliko god je hteo, dok je trgovao uticajem kako mu je na pamet padalo i ni za što odgovornost nikad snosio nije. 105 miliona evra neto dobiti, sve ovo zajedno lepo kad se sabere. I ovo su stvari koje sam doneo da i vama novinarima podelim, da vi to možete da snimite, ali i da ponesete, da to proverite, jer su ovo sve zvanični podaci. I ovo su podaci koje sigurno ne može da demantuje Dragan Đilas. Ne može jer su ovo podaci koje su zabeležile institucije zadužene da sve ovo prate. I to su zabeležile onomad još u njegovo vreme. Nisu se stideli, nisu se ustručavali da ovakve stvari rade. Što bi ih bilo briga, mislili su da će vladati doveka, da ovakve stvari i prijavljuju, da se to evidentira i da se to sve lepo zna. Ali ono pitanje koje ja imam sada za republičkog tužioca, dakle, bez ikakvog pritiska, bez ikakvog primoravanja ko što rade, ovi Đilasovi hoštopleri i lopuža, da ona mora da izvuče neki zaključak. Nek svako radi svoj posao, nek se institucije poštuju, ali samo da čujemo odgovor. Kako je moguće da ovakva lopuža bude na slobodi? Kako je to moguće? Je li ima nekog obrazloženja? Zašto je ovakva lopuža na slobodi? Možda ima nekih razloga koji meni ili bilo kom drugom prosečnom građaninu nisu jasni, nisu vidljivi, sve u redu i sve poštujem, ali bih volao da ih čujem. Dakle, samo jedno kratko, zašto? A ovi što divljaju i što vitlaju, ja mislim da oni o sebi govore sve najlepše i najbolje time što to rade. Zamislite da one ljude koje ste vi doveli sada proglašavate za najveći problem na svetu. Pa što ste ih doveli?
I što lažete i što nećete da kažete da ste ih vi doveli, sedeli po kafićima, kombinovali, ja tebi ovoliko, ti meni onoliko, pa ćemo da se nađemo tako što će moja kuća da ode kod ovih tvojih, da se malo reklamira, sarađuje, dobiješ popust i vidjet ćemo kad se završi trogodišnji period, možda bude nekih 27 miliona, 45 miliona ili nešto više miliona evra samo. Pa u tim kombinacijama te svoje ljude birali. I šta sad misle? Svi smo s kruške pali. Dakle, oni koji na taj način podcenjuju inteligenciju građana Srbije, pa oni sami izgleda nisu pri čistoj svesti. Jer nema drugog objašnjenja. Što se tiče rada Skupštine, rasprava o budžetu, deče, rekao bih, jako dobro. Svako može da vidi da je reč o vrlo otvorenoj raspravi, vrlo detaljnoj raspravi, ukrštaju se argumenti, nikakvih problema nema da se svačije mišljenje čuje i to radimo u dvostrukom vremenu za raspravu, kao što smo i najavili, kao što smo obećali. One koji nisu hteli da dođu u Narodnu skupštinu, a kukali su, plakali su, kako nije u redu da se ne raspravlja u dvostrukom vremenu, a sad ga imaju. Njih pre svega da bude sramota što nisu došli. Nek su imala one pare koje su pokupili sa skupštinske blagajne i ovaj mesec i svih meseci, ali nekih je sramota što nisu došli u Narodnu skupštinu. Ali najveća sramota, na samom kraju, nek bude sve one koji su se ponovo ostrvili na predsjednika Republike Aleksandra Vučića zbog toga što je rekao da je Danilo Kiš takođe bio optuživan za plagijat. A to je rekao, bukvalno je to rekao, kada je govorio o onome što danas rade svojim političkim komesarskim odlukama Siniši Malom. Aleksandar Vučić je rekao, nije prvi put da se takve stvari dešavaju i nije prvi put da će vam mnogi reći da se nekome nepravda čini tom vrstom optužbi, jer su tako optuživali i Danila Kiša. I mnogi će da kažu nepravda je u pitanju, ali to je bio veliki problem od koga on nije mogao da se iskobelja bukvalno do kraja svog života. Dosta je on to dobro objašnjavao, dosta argumentovao, ali to je tako trajalo i ta optužba je stajala da visi, da čoveka proganje. I to je bukvalno sve što je rekao Aleksandar Vučić. I pritom dodao, govori to bez ikakve želje i namere da poredi Kiša i ministra Malog. Bukvalno je to rekao. I onda zamislite sada, opet ovi suma sišli ljudi. Kažu, ma sramota za Aleksandra Vučića, kako je smeo da ih poredi. On rekao, ne poredim nikog. On rekao, ljudi, ne pravim tu paralelu. Govorim vam o nepravdi i o tome šta ljudi umeju da rade i već su radili mnogim. On kaže, ja ih ne poredim, oni, kako smeš da ih porediš? Pa neka vas je stidi sram lažovi. Stidi sram lažovi zbog takvog ponašanja. Izgleda da smo mi u ovoj zemlji navikli da slušamo sve i svašta i da više ništa nije iznenađenje. Ali ajde, prestanite bar jednom da se bavite tim glupostima. Prestanite jednom da lažete, bavite se nekim normalnim, konkretnim stvarima. I evo vam dobar predlog danas. Konkretno brojevi, konkretno vrednosti. Ne kaže neko da ovo nije tačno. Ne kaže neko da ovo nije tačno, a ja još jednom. Neću nikada da pozovem da se bilo šta rastura, ruši, da se bilo ko veša, da se bilo ko davi. Kao što znate, Dovi Đilasovi svakog dana prete što ljudima iz Srpske napredne stranke, Aleksandru Vučiću ili predstavnicima institucija. Neću nikakav pritisak da vršim. Nikakav pritisak, samo jedno malo, prosto, jednostavno pitanje za tužilaštvo. Zašto neko ko ovo nikada neće moći da demantuje, zašto Dragan Đilas koji nikada neće moći da demantuje da se ovoliko besomučno obogatio, nije u zatvor? To je jedino što bih ja voleo da čujem bez ikakvog pritiska, uz dužno poštovanje svakome da da odgovor kakav god želi. Izvolite ako vi imate neki pitanje. Ako nemate pitanja, hvala vam najlepše što ste došli. Imate, izvolite. Nisam, ne znam, nisam ni čuo ime, kako ste rekli ispravno. Ne znam ko vam je to. Juče su me pitali, ima ovde ovih vaših kolega koji su me pitali za neke stvari. Ja kažem, svakome hoću da kažem sve što znam. Za to ne znam, nisam čuo, ali ako vas zanima bilo što u vezi mojih saznanja, imam recimo saznanja o tome da su Geričuk, Đilas i Tepić u jednoj kafani Valjevskoj pare delili. Pa možda ne bi bilo loše proveriti ispravnost tih saznanja. Ispravnost tih saznanja možda ne bi bilo loše proveriti. Mene bi zanimalo, ako se to sve potvrdi kao tačno, zašto su to radili, o kom je tu novcu reč, čemu taj novac služi. Eto, to su neka moje saznanja. Da, pa upravo sam mu rekao.
Ja vam kažem, nemam takva saznanja, a ona saznanja koja imam ja uvek sa vama vrlo rado podelim, tako da eto, ovo saznanje sam upravo podelio, ne bi bilo loše da to proverite. Jesu pare delili, imali to veze sa ovim lažima koje iznose ovih dana? Moguće je da ima, uopšte nije nemoguće, pa da vidite kakve to tačno veze ima, koliko je tu novca ukupno u pitanju i ko je tu koliko dobio. To bi bilo dobro saznati. Pa to sam isto rekao ovim vašima juče. Pitali me, evo, tu vam je takođe kolega koji je učestvovao u našem razgovoru juče. Inače, prvo hoću da se zahvalim i vama lično. Vi ste, čini mi se, sa portala Intervju, je li tako? Gospodin Stojiljković, hvala vama, a i takođe vašoj mladoj koleginici sa N1, Tatalović, je li tako? Ona je bila juče. Hteo sam da vam se zahvalim, dakle, i vama i njoj što ste pomogli. Zajedno smo se juče, vi i ja, prisetili. Prošli smo kroz onu rekapitulaciju hronološki svih šest stranaka u kojima je bila ili je sada Marinika Tepić. Mi smo to radili ovako zajednički, ja sam vas pitao, vi ste potvrđivali, rekli ste mi da, tačno je da je bila u LDP-u, tačno je da je bila u Ligi socijaldemokrata Vojvodine, pomogli ste mi da se setim da je onda bila kod Saše Jankovića, kad je on formirao svoju organizaciju, pa da je potom bila kod Zorana Živkovića, kad je on bio njen šef nekih par meseci, da je u klubu samostalnih ili slobodnih, to valjda postoji i dalje, i da je šesto mesto trenutno, jeli, pošto nikad ne znamo šta donosi dan, a šta noć u slučaju te dame, stranka Dragana Đilasa. Hteo sam da se zahvalim na tome, pošto zaista nije lako ispratiti tu hronologiju i zbog toga, dakle, hvala i Intervju RS, a hvala i televiziji N1 što ste potvrdili ta saznanja. Dobro je da to građani čuju i dobro je da se tih stvari podsete. Dakle, i to sam i juče rekao. Baš kao što je pitao vaš kolega sada, pošto ja to ne znam. Ja sam vam rekao, podelit ću saznanja sa vama čim ih budem imao. Recimo, ovo saznanje da su pare delili Dragan Đilas, Marinika Tepić i taj Geričuk, to je moje najnovije saznanje i voleo bih da vi to istražite. A one stvari koje ne znam, ja, nažalost, ne mogu da komentarišem. Saznanje su mi vezana za ovo što sam upravo ovih dana čuo. Evo, vidite ovo ovde, ovo što je Dragan Đilas uspeo da strpa u svoje džepove. To ja mislim poprilično širok krug. To je krug koji traje od 2004. godine pa narednih, koliko, 10-11 godina. Ja mislim da je to poprilično širok krug, evo kad ste me već pitali za širinu analize. Dakle, to je dovoljan broj godina da vi možete sigurno na tenane da proverite sve ove vrednosti iznose i dinarske, ali i u evrima. Da vidite da li je tačno da je prihod tih firmi. Ja ne znam što je to vama zabavno, ja mislim da je ovo vrlo ozbiljno. Ja mislim da je to vrlo ozbiljno zato što tih 619 miliona evra koje Dragan Đilas strpa u svoje džepove, dok je politički rukovodio što u Beogradu, što u Srbiji, potencijalno sve vaš novac, znate, i novac ostalih vaših kolega, ali i građana ove zemlje. Jer znate, kad neko uzme pa na mufte izvuče milione iz javnog servisa, pa šta mislite čiji je novac uzeo? Šta mislite koga je time potencijalno oštetio? Pa nije sigurno nikoga sa Marsa, nego baš one ljude kojih se tiče institucija kao što je javni servis. A to su građani ove zemlje, to ste i vi. I zato mislim da to nije zabavno, mislim da je to ozbiljno. Jer svako od nas treba da se zapita šta je sve ljudima u ovoj zemlji uskraćeno da bi završilo na nečijim privatnim džepovima ili na računima njegovih firmi. Za 619 miliona evra, evo samo da vam završim rečenicu pošto ste me pitali, sigurno je moglo mnogo toga da se u ovoj zemlji uradi, da se obezbedi za građane i mlade i penzionere, evo vole ljudi da pričaju o penzionerima danas ceo dan, zaposlene, nezaposlene, za koga god hoćete. I dakle, zbog toga ja mislim da je to vrlo širok interval interesovanja, pošto se za to brinete, dovoljno širok da svako može da pokaže koliko je u stanju da svoj posao obavlja profesionalno time što će prosto proveriti. Prosto proveriti, a predstavnici institucije samo da nam kažu, je li moguće, kako je moguće da ovako nešto nema sankcije? Ako se taj nivo lopovluka utvrdi, kako to onda i dalje podrazumeva slobodu od bilo kakve odgovornosti? I za to ste dobili zvanične informacije. Za to ste dobili zvanične informacije. Čini mi se da ste imali saopštenja, da li njega lično ili institucije
kojom je rukovodio i to vam je bukvalno sve što ja mogu da podelim sa vama. Ja, kao što znate, ne razmenjujem nikakve privatne mailove, komunikaciju ili dilove kao što ovi rade s ovim Geričukom po valjevskim kafanama, tako da tu vrstu pomoći ja da vam pružim ne mogu. Ali ono što sa sigurnošću mogu da vam kažem, je da koliko god ja postavljao pitanje, ima li ovakvih primjera bilo gde na svetu, uvek odgovor bude jedan te isti. I to sam juče rekao i vama i vašoj koleginici kad su mi zajedno pomogli da se prisetimo da je Marinika Tepić 6 stranaka promenila. Ja pitam i ljude koji se bave medijima u Srbiji, ja pitam i ljude koji se bave medijima u svetu, znate li vi ljudi da je nekome pošlo za rukom, ovo što je pošlo za rukom ovoj lopuži Đilasu, da stotine miliona evra zgrne dok se bavio rukovođenjem što Beogradom, što Srbijom u ministarstvima ili na čelu one izmišljene kancelarije. I oni kažu takvog slučaja nema. Niko to ne zna. Da pitate poslanike Evropskog parlamenta, vrte glavom, ne veruju šta ih pitate. Ne veruju ljudi šta ih pitate. Pa to je moje pitanje. Ja se sa vama slažem. Ja sam upravo to danas pitao. Kako je moguće da ovako nešto prođe bez ikakvih posledica? I to je, dakle, moje pitanje za tužiloštvo. Jer znate šta? Postoji neki red i postoje neke institucije. Tužiloštvo je to koje treba prvo ovome da se izjasni. Ne može da hapsi ovde ako ćemo da budemo država. Mi hoćemo da budemo država. Kako ko hoće i kako se kome ćefne. Ne mogu ja kao narodni poslanik ili čovek iz stranke, nije ni bitno ko je, da kažem, e, idem sad da uhapsim nekoga. Nego se zna neki red, neki postupak i procedura. E, zato je moje pitanje za ove njihove tužioce koje su oni birali, a danas tamo mlate kao, ne, ne, to je najveći problem ovde, oni nešto neće da rade kako treba. Pa što ste takve ljude birali? Što ste takve ljude dovodili? O čemu ste vi razmišljali i da stvarno mislite da smo mi blesavi? Da niko ne zna šta ste radili, da ste vi te ljude delegirali da vama služe? Dakle, što oni ovakve stvari lepo ne objasne, a hoće da se pitaju za sve, a hoće na silu Boga da ljude hapse, progone, zabranjuju. Znate šta su nam sve govorili? Da nas vešaju na bandere, da nam pucaju glavu i tako dalje. Nama ništa od toga na pamet ne pada. Nećemo nikome da dlaka s glave fali, nećemo jedan korak pogrešan da napravimo mimo poštovanja reda, zakona, institucija. E, zato je to moje pitanje, isto ovo što ste pitali vi. Ali ja to pitanje šaljem na pravu adresu. Pitam tužilaštvo kako je moguće da ovakva lopuža bude na slobodi, pa neka odgovore šta god žele. Pa da vam kažem da se ja nadam tom odgovoru. Ali ne bi me čudilo da tog odgovora ne bude. Prosto, kako je do sada bilo, tog odgovora nije bilo, ne bi me čudilo da to tako i bude, ali iskreno bih voleo da čujem odgovor na to pitanje, nadam se da će ga biti. Pa slobodno smatrajte da sam možda i naivan što to tako postavljam, ali ja to moram da pitam. Ja to naprosto moram da pitam zbog svih onih ljudi koji su trpeli zbog toga što je neko 619 miliona evra, koliko jeste, Dragan Đilas, strpao u svoje džepove, usmerio je na svoje firme. Ti ljudi pre svega očekuju odgovor. Ne mora tužilac da poštuje ni mene, ni bilo kog poslanika nešto posebno. Ne mora ni da nas voli. Kad znamo ko je tu koga postavljao, znamo i koliko ljubavi možemo da očekujemo i uopšte nas to ne zanima. A nek poštuju te ljude. Nek poštuju te ljude, nek pokažu toliko odgovornosti da prosto kažu jel može lopuža ovo da radi kako mu na pamet padne. Što im smeta? Pa to morate da pitate njih. Ali nemojte da očekujete da će odgovor da bude u smeru zato što moramo svakoga dana da istovarimo novu gomilu laži i više ne znamo čime ćemo da se bavimo i moramo da ludujemo. Dakle, nemojte da očekujete da će da vam kažu istinu. Jer ovo bi bila istina, jedan deo istine. Kao što je drugi deo istine. Da ne mogu da objasne sebi zašto su toliko besmisleno, politički nebitni. Da ne mogu da se nadaju ni cenzusu pošteno. I to je za njih veliki rizik. Pa zbog toga izmišljaju svakoga dana kako ništa u Srbiji ne valja. Ne valja skupština, ne valja tužilaštvo, ne valjaju mediji, ni Bog više nije dobar. Dakle, samo zbog toga što oni imaju problem, da znaju da ih narod neće. A neće narod, znate, nekoga koji je u stanju da ovoliko bude bogat i sposoban pre politike, a ovoliko da skače njegovo bogatstvo i njegova sposobnost kad je u politici. To narod neće. I zbog toga narod za to ne glasa. A oni toliko jaki i moćni, moraju svakog dana da divljaju. I svakoga dana da isporučuju nove gomile potpunih besmislica, potpunih budalaština na račun Aleksandra Vučića i koga god drugog zakače iz Srpske napredne stranke. Zbog toga oni te i takve stvari rade.
ali ne očekujte od njih da ćete dobiti tu vrstu odgovora. Ja očekujem da ćete dobiti samo novu seriju potpuno notornih, besmislenih laži, budalaština koja ni pas maslom pojeo ne bi. Ajde još jedno pa da privodimo kraju. Ja se inače toliko plašim i ove lopuže Đilasa i ovog njegovog polupismenog Obradovića, da sam im više puta rekao, meni je smešno, ali iskreno vam to sad govorim, meni je smešno da ti ljudi koji ne znaju pošteno ni ko je Danilo Kiš, a hoće o tome nešto da trućaju i da teoretišu, da se oni pitaju o bilo čijem znanju, zvanju ili obrazovanju. Pa ne može Boško Obradović koji ne ume jednu rečenicu da sastavi pošteno, da se tim stvarima bavi, a da to meni ne bude smešno. Sve te stvari su potpuno javno dostupne. Kako za bilo koga od nas, tako i za bilo kog drugog građanina Srbije. I mislite da se ne bave tim da to nešto čite i izučavaju, pa ne krade, to nikakvih problema nema. Slobodno, slobodno. Pa ja vam lepo kažem, sve je potpuno dato. Svakome da, koliko god hoće, čita, lista, a ako slučajno nije, ako vi mislite da postoje neki radovi, a tu ste možda u pravu, koji nisu dostupni javnosti, kao što su, na primer, doktorske disertacije Bojana Pajtića, Janka Veselinovića, magistarski radovi, diplomski, zašto da ne, diplomski rad Boška Obradovića, da se sve to učini dostupnim javnosti, da svako može sve da čita, nemam ništa protiv. I kako da ta pravila važe za njih, tako da važe i za sve druge. Vi me pitate za mene ili nekog od mojih kolega i za nas, naravno, i za nas da važe ista pravila. Sve da bude dostupno svima, svi lepo da mogu sve da pročitaju, pa svojim očima da vide i svojom pameću kako je koje ima da zaključe. Šta je tu pošteno, šta nije pošteno. Ali nemojte, molim vas, da ljudi poput Dragana Đilasa, Boška Obradovića, ovi koji ni sami ne umeju da vam objasne šta su u životu pročitali, a kamoli završili, da vam oni govore o bilo čijem znanju ili obrazovanju. To je potpuno besmisleno. Pozdravite Đilasa ako se slučajno sretnete, pitajte ga što izbegava svoje profesore s fakulteta, verovatno zbog toga što je siguran u svoje znanje i obrazovanje. A još jednom hvala i vama i N1 što ste juče objasnili šest stranaka Mariniki Tepiću. Ako nema više pitanja, hvala vam najlepše, materijal je ovde pa možete da ga uzmete.